Zdravo dragi knjigoljupci i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. U suštini još jedan čitalački vlog, ali sa posebnim pravilima. 3 je ujutru, meni je ovo palo na pamet pre možda sat vremena, ali sam morala da dopunim telefon da bih mogla snimim. Dakle, pošto sam ja na odmoru, voljela bih da čitam što više mogu, ukoliko to uspem da izvedem, i da snimam što više videa mogu. U mojoj glavi je situacija sledeća. Ukoliko čitalački vlog ima neku temu ili neki izazov, on je zanimljiviji od čitalačkog vloga koji to nema. Jedina razlika između ovog čitalačkog vloga i nekog drugog čitalačkog vloga u kom čitam više knjiga jeste odabir knjiga. I da li to čini video zanimljivijim ili ne, ja ne znam, ali mi ćemo sad imamo jedno 5 minuta uvoda u video. Zašto? Tu mi je laptop. Ovako, Goodreads ima neke achievemente i sad ima January reader, February reader i tako dalje, gde ja od aprila do jula nemam popunjeno ništa jer nisam čitala, pa samim tim nisam završila ništa. Doduše ne znam kako nemam pre juna, ali ok, čitala sam pre juna, možda mora se završi knjiga u tom mesecu, ne znam. Ali osim toga, Goodreads, gledam dole da bih mogla da vam pročitam detalje, Goodreads ima Summer Challenge, znači ima letnji izazov i kaže Page turning season is here and so are summertime achievements. I oni tu imaju 3, 6, 9 achievementa, mislim da nema više, sad ću pogledam. Oni tu imaju 9 achievementa i ja sam za sada ispunila 2. Rok za ispunjenje achievementa je, šta sam rekla, 14. septembar, moj rođendan, super. Ja sam ispunila achievement koji se zove Page Turner. Kaže, yay, you collected this achievement by finishing 2 books during the challenge. Znači, završila sam 2 knjige tokom tog challenge-a i 31. jula sam dobila achievement Page Turner. Takođe, dobila sam achievement Speed Reader. Achievement brzi čitalac kaže, on a roll, you collected this achievement by finishing 3 books during this challenge i to sam pokupila 3. avgusta. Znači, jedno je bilo 2 knjige dok traje challenge, drugo je bilo 3 knjige dok traje challenge. I 3. challenge u ovom broju knjiga u zadatom roku je Book Boss. Book Boss je da između 1. jula i 15. septembra pročitam 5 knjiga. Moj kandidat za, vi ćete ovo da gledate verovatno mnogo kasnije, čak negde u septembru, ja vam sigurno neću u ovom vlogu predstaviti 9 knjiga i čitati 9 knjiga, ali recimo, hajde da vidimo koliko ovog challenge-a ja mogu da ispunim do kraja nedelje. Danas je utorak, ali znači utorak u 3 ujutru. Ja sam pročitala 4 od 5 knjiga od 1. jula do 15. septembra, to je od 1. jula do danas, a danas je, prošla je ponoć, 5. avgusta. Zahvaljujući Ridatomu Radinom, isključivo. I ono što sam počela tokom Radinog Ridatona i što sam htela nekako da predstavim kroz vlog, ali onda kad sam pomislila na ovaj challenge, kad mi je ovo palo na pamet, mislila sam, pa kako ja sad to da uklopim, evo lako, treba da pročitam 5 knjiga. Dakle, nastavljamo sa čitanjem knjige Nebojše Jovanovića, idemo na Zagreb, to je moj kandidat za challenge Book Boss. E sad, šta je fora? Za sve ostale challenge ne može da bude bilo koja knjiga. I ja ću sad da vam pročitam o čemu se radi u challenge-ima i da vam kažem da li ja za te challenge imam knjige ili nemam. Cilj je da budu u pitanju knjige sa mojih polica i tako možda je to nekako preko reda, uslovno rečeno, brže dođu na red za čitanje. Ako ih nemam, mogu da vidim da li ih imam u elektronskoj formi, da li ih možda nemam, ali sam u nekom momentu počela da ih čitam, jer ja na currently reading imam tipa 35 knjiga. Ili, ako baš ispunim sve ostalo za što imam knjige, onda mogu da, ne verujem da ću da kupim, ali da nađem online. To su prva 3 challenge-a, od kojih imam jedan da ispunim. Drugi se challenge-a, isto 3 komada, ovako. Challenge Faves se zove challenge. I ovo ću da sakupim ako do 14. septembra
završim jednu od najčitanijih knjiga Goodreadsovog Reading Challenge 2025. Ili ti collect this achievement when you finish one of the most read books of the 2025 Reading Challenge so far between July 1st and September 14th. Ja sam u sveščicu izvukla šta ja imam od tih knjiga koje se nalaze na spisku. U obzir dolazi Kristin Hana Slavuj, ona je do sad jedna od najčitanijih knjiga u Challenge-u 2025. kod drugih ljudi. Potom sledeća je knjiga koju nemam, mislim da sam počela da je čitam na Bookmate-u, ali sam pročitala nešto malo iz tala, pa sam odlučila da je uračunam. Pa ću da vidim na koji način bih je čitala ako se odlučim za nju, mada je verovatno neću. U pitanju je 7 muževa Evelyn Hugo. Potom na toj listi, sa te liste imam Nevidljivi život Eddie LaRue ili The Invisible Life of Eddie LaRue. Ja ne znam da sam je kupila ovu knjigu, negdje u inostranstvu, a gde? Nisam sigurna. Uglavnom, to bi mogla se čitati za taj challenge. Potom ovo bih morala da proverim, pošto piše samo Mistborn, ali na tom Mistborn meni piše da mi je tipa currently reading, tako da ja kapiram da može da se računa prva Mistborn knjiga, The Final Empire, koju sam ja na srpskom pročitala tipa 3/4 i nisam je završila i nikako da ju se vratim. Mada bih voljela da pre nego što počnem da čitam ovaj prvi da imam bar drugi, tako da će verovatno, pokazat ću vam i posljednju knjigu koju imam sa ove liste, ali verovatno će izbor da spadne na Eddie LaRue ili na Slavuja. I posljednja koja se nalazi na toj listi je Sluškinjina priča, koju ja imam i htjela bih da je posvetim poseban video, ali ne znam da li trenutno imam mozga za nju, jer je imam na engleskom. To su opcije za prvi challenge koji se zove Challenge Faves. To je za drugi, pošto će prvi da mi bude da završim, idemo na Zagreb. Naredni izazov je Poolside Puzzlers. Collect this achievement when you finish one of these beach-ready mysteries and thrillers. Znači, beach-ready mystery thriller, ja nemam nijednu od ovih knjiga, tako da ovo može da dođe u obzir da skinem, pozajmim ili kako god knjigu kada eventualno završim knjige iz ovih challenge koje imam na svojim policama, ali da znamo da postoji ta opcija beach-ready mystery thriller. Potom, naredna kategorija, hajde tako da kažemo, je Chart Toppers, gde ja isto nemam nijednu knjigu. A kaže, collect this achievement when you finish one of these hit new books from the first half of the year. Hit new books from the first half of the year, ne očekujte da ja imam na svojim policama. Snaći ćemo se ako bude potrebno, ako uopšte dođemo do toga. Potom ide Acclaimed Titles. U pitanju su knjige sa te njihove neke liste, koje su dobile Pulitzera, Huga, Bookera, Goodreads Choice Award i slično. Ja sa te liste imam 2 knjige tehnički, ali ova je verovatnije da će biti čitana. Paul Lynch, Prorokova pesma, a druga je Margaret Atwood, Svedočanstva, ja mislim da je prevedeno kod nas, Testament. Ne mogu čitam Svedočanstva ako nisam pročitala Sluškinjinu priču, tako da to već zavisi jedno od drugog. A da, ja se izvinjam, zaboravila sam. U ovaj Challenge Faves, gde je i Slavu i Eddie LaRue i sve, spada i Before the Coffee Gets Cold. To je još jedna od opcija. Nije isključeno da je najverovatnija za čitanje jer je najmanje obimna, ali hajde vidjet ćemo u kakvom raspoloženju ću biti. Ovo mi je kupila moja Marina iz Bosne koja živi u Nemačkoj, pa mi je poslala iz Nemačke preko moje Alex, tako da to je jedna od opcija. I za posljednji challenge takođe nemam, za sada posljednji, takođe nemam knjigu, ali vidjet ćemo šta ćemo da radimo s tim kada dođe vreme. Zove se The Beau Darlings. Collect this achievement when you finish one of these books by first-time authors.
Debitanski romani, nikad čula za njih, prelistala sam, pojma ne. I za kraj imam Mystery Challenge, ali Mystery Challenge će da bude dostupan 14. augusta, dakle daće nam mesec dana da ga pročitamo. Šta bi bilo možda najpametnije od mene? Najpametnije s moje strane bi bilo da ja u ovom vlogu pročitam Idemo na Zagreb za Book Boss Challenge, da pročitam neku od ovih zilion knjiga za Challenge Faves i da pročitam Prorokovu pesmu za Acclaimed Titles i da te tri knjige pokrijemo u ovom vlogu, a da Poolside Puzzlers, Chart Toppers i Debut Darlings, što su još 3, i eventualno Mystery, pokrijemo u narednom videu, ako se ovaj pokaže uspješnim, ako ne, ako ćemo lako da odustanemo i da se prebacimo na neku drugu temu. Dakle, ono što imam da ispričam na početku je nešto o knjizi Idemo na Zagreb, jer sam pročitala 94 strane još u toku ridatona i čuli ste vi verovatno što imam da kažem o njoj. U stvari, što bih ja pričala opet istu priču? Ubacujem vam sada klip iz videa koji ste gledali ili za slučaj da je neko preskočio, pošto sam isto obučena, isto imam raspadnute nokte, ubacujem vam klip koji sam snimila za ridaton, u kom ukratko govorim o tih prvih 94 strane knjige Idemo na Zagreb. Nakon toga se javljam sa nekim narednim utiscima. Pošto je vrlo kasno, sada ću otići malo da čitam i onda ostatak ostavljamo za sutra, a zapravo prvo idem da napravim plan čitanja, jer ove 3 knjige treba da stanu u nedelju dana. Zašto? Zato što sam ja tako odlučila. Eto, to je to. Vidimo se kasnije. Ovo je priča o Domovinskom ratu iz ugla srpskog vojnika i za sada se knjiga bavi stvarima koje su se dešavale pre mobilizacije i samom mobilizacijom i tim nekim šetanjem grupe vojnika od lokacije do lokacije. Prvo su u neizvesnosti da li će ih poslati u Hrvatsku, onda kada ih pošalju u Hrvatsku, oni dolaze u mesta gde je borba već gotova i gde su Srbi preuzeli prevlast, ajde tako da kažemo, valjda samo kako bi se demonstriralo Hrvatima da su oni tu. Mislim da je, bar ono što za sad znam iz ove knjige, mislim da je uporednim prikazivanjem šta se dešava tokom mobilizacije i puta i šta se dešavalo pre mobilizacije, cilj nekako da se prikaže taj kontrast i koliko ljudi koji nisu mobilizovani nekako i nemaju osjećaje za to što se dešava. Jedna scena koja mi je ostala upečatljiva jeste izložba Milića od Mačve na Oplencu. Ovde nigde eksplicitno ne piše da je u pitanju Milić od Mačve, ali koji drugi srpski slikar je imao verske motive i bio dovoljno dramatičan da nosi mantiju sa plaštom, beretku i štap. Znači, i da je nadrealista, nema ko drugi da bude, nego Milić od Mačve, gde su ljudi na izložbi od Milića od Mačve uživaju pijutske pićence i žena izlazi usplahirana i kaže da je na televiziji videla da je krenuo rat u Sloveniji i oni su u fazonu da si ti živa i zdrava, to je krenulo još juče. Znači, ako ne pogađa direktno mene, nije ovde na mom tlu, who cares. S druge strane, kada je u pitanju deo sa terena, zasad mi je upečatljiva ostala slika u kojoj idu ka, ja sad ne znam kako se zove mesto, stao mi je mozak, nije ni bitno, uglavnom to mesto ima bosansko i hrvatsko, s jedne i druge strane reke, i dok idu tamo, pokvari im se automobil i koja god nedaće da ih zadesi, njima pomažu muslimani i to je baš jako istaknuto i nakon što se sve to završi, kada pitaju ovog jednog zbog čega ističe to da su oni muslimani, kakve to ima veze čovek i čovek, on kaže nešto u fazonu, šuška se da će oni sledeći da krenu na nas i svi ostali su u fazonu, ma jeste, da. Znamo svi šta se desilo kasnije sa ratom u Bosni i slično, tako da zanima me da vidim da li će ova knjiga da obuhvati ceo rat, uključujući Oluju, jer ja sam očigledno u svojoj glavi
pretumbala kad sam pročitala, ovo je bio prvi srpski roman objavljen u Hrvatskoj koji je govorio o Domovinskom ratu, da je tu eksplicitno pisalo Oluja, i onda vidim da knjiga počinje 91. godine. A znamo da je Oluja bila 95. Tako da vidjet ćemo. Ovo bi trebalo da bude antiratna knjiga, pa eto, to su neki utisci za sad, dosta kontrasta, ok način pripovedanja, kombinacije nekih sećanja, snova, pisama, tako da vidjet ćemo kakva će da bude, možda se i pojavi u nekom narednom vlogu. Da, avgust je meseca, ja sedim u novogodišnjem ćebetu, nisam pročitala stranu i po, već imam komentara. To je da se jako lako u par rečenica prikaže realnost rata, a to je da ono inače mesto koje sam spomenula, gde ima Bosanska i Hrvatska, u pitanju je Kostajnica, pomereni su ka Banja Luci, a potim nešto malo dalje, i što ih dalje pomeraju, njima se sve više budi nada da neće ići u direktan rat, i ako moraju da ostanu van Srbije, da će do kraja rata da ostanu kod Banja Luke. S jedne strane imamo te ljude koji ne znaju gde će za 5 minuta da ih bace i da li će da prežive, a s druge strane, u momentu kad njih smeštaju u prostorije, oni vide 3 prazna ražnja i to zvuči ovako. Cepnula sam stranicu. Ok, nisam mnogo. U 3. odeji predviđenoj za operativno odeljenje zatičemo jedino ražnjeve uspravljene u ćošku koji još mirišu na pečenje. Prevrćemo ih po rukama kao da prvi put vidimo nešto slično ili nešto davno zaboravljeno iz kakvog prošlog života. Zamalo ne počinjemo da lizućemo štapove. Kajtović stoji kraj vrata i zgađeno nas posmatra. Šta je, željni ste janjetine, nisu vam ništa ostavili? Nisu, majko, im mrmljamo mi. A vidi se da nisu davno otišli. Kapetan se naslanja uz zid, zavlači ruke iza leđa i nastavlja s većim ogorčenjem. Al se ovde jelo i pilo, al su se ovde provodile mudađije. Ko, pitam uglas kao da nam je otkazao mozak. Naši drugovi, političari i generali. Odgovara Kajtović, ovako su se dakle sekirali za državom. Sve su to mudađije, vidi bogati kako su sebi udesili ambijent za terevenke. Nije ova baraka pravljena iz strateških razloga, već za noći bez svanuća iznad Jezersita, da imaju lep pogled kad izađu da se ispovraćaju od pića. Kao stari Rimljani. Da, političari se sad razbežaše, aktivnim oficirima se nažalost zaglavio rat. Kako ga nisu očekivali, a nas su doveli da spasavamo državu. Sami nisu umeli ni ražnjeve da uspreme. Toliko, dok mlade ljude u vojnom roku, oficire, rezerviste šalju u rat, političari jedu jagnjetinu. Nikad se ništa ovde neće promeniti. A body captured in the dark, darkness of a silent coffin, cries silenced forever. Mnogo me stvari nekako boli ovde, nisam daleko odmakla, na 124. strani sam. Malkice sam gledala YouTube, jela sam, malkice sam čitala, onda sam upala u crnu rupu interneta na Instagramu, iskače mi 100 snimaka iz perioda Oluje. Ja i dalje ostajem pri tome da nema boljeg momenta za čitanje ove knjige od ovog, ali baš zato što je ovaj moment nekako teže pada, ne znam. I teško bi mi palo o kome god da se radi, nebitno da li je ovo srpska, hrvatska ili zanzibarska vojska. Čitate ovako nešto i shvatate, mislim, znate već to, ali nekako shvatate da su poslati u rat ljudi koji ne znaju ni što su poslati. Da im ne znaju ni komandanti gdje će da završe. Da im je toliko dosta svega da kad dođe general oni se usprotive generalu i ispsuju ga. I zato sam htjela pročitam par kratkih stvari, samo da nađem. Kulaju tu neke priče da, ne znam se da li je ono mit ili istina, da su neki vojnici koji su išli u kafanu završili iskasapljeni, izbodeni, da sam priča i da su mrtvi i da su živi, ali u bolnici, što god. I naglašava se da je selo
hrvatsko, to u kom se nalazi kafana. To jest i ono i sva sela oko njega. I kad se ponovo ponovi da su to hrvatska sela, sledeći je komentar. Pa čekaj, začudi se pevac. Šta ako su hrvatska? Ne ratujemo mi protiv njih, mi smo valjda ista vojska. Već protiv tih paravojnih formacija što napadaju kasarne regularne vojske. Ove koji mi pripadamo, jugoslovenske. Takve konstatacije i dalje pokazuju da svi su krenuli iz nekih različitih ili ubeđenja, ili možda čak ne ni iz ubeđenja, nego s različitim nekim objašnjenjima i da nikom nije stalo do toga da ubije nekog komu je do juče bio komšija. Takođe, scene koje se ovde opisuju jesu da su ljudi nakon dolaska generala masovno počeli da pucaju sebi u noge da ne bi išli u rat, ili ako imaju nekog prijatelja kom veruju i za kog znaju da dobro puca, daju mu da puca, da im, na primer, metak okrzne butinu, čisto da odu na lečenje, ako ih sutra prekomanduju negde da oni ne idu. I sve vreme dok ovo čitam mi je u glavi onaj snimak ona dva momka u šumi tokom rata u Sloveniji. Probat ću da vidim da li smem da uzmem pa da vam stavim ovde taj snimak. A znate li zbog čega se vodi ova ratova bitka? Otko znam, šta znam, ovi, koliko ja kužim tu, ovi kao hoće da se ocijepljuju, a mi kao ne dam. U stvari mi samo hoćemo da se vratimo u kasaru, ništa više. Znaš, care, bio si u vojci, znaš kako. Šta ti kaže, rač. A nijedan oficir nije poginuo, ni sve moje rane poginuo, jebe. I mnogi se ovde na korak od toga da sami budu u žiži rata pitaju što bi Hrvati napali nas. Nisu to Nemci, nisu to Austro-Ugari, to su Hrvati, to je naš narod, mi smo jedna država. Ako se borimo, valjda mozak traži način da opravda, da objasni nešto. Ako se borimo protiv ustaških paravojnih formacija, zašto se ne mobilizuje vojska jugoslovenska u Hrvatskoj? Sad ovde, ovo jeste zasnovano na iskustvu, ne znam naravno koliki deo je istiniti citiran, koliki je, da ne kažem baš izmišljen, ali deo fikcije, ali ova podeljenost, ova izgubljenost u ovakvoj situaciji apsolutno ima smisla i mogu samo da zamislim kako je nekom biti u takvoj situaciji. Mi smo svi deca ljudi koji su bili mobilisani 90-ih. Ja prva nemam pojma gde je moj otac bio, zato što se o tome ne priča. U mnogim drugim porodicama se o tome ne priča. Tako da mi možda kao mlađe generacije nikada nećemo znati, zato što to je jednostavno bolna tačka. Ja sam recimo, znači od Oluje je prošlo 30 godina, ja ove godine punim 30 godina, moja rodbina je izbegla iz Hrvatske mesec dana pre nego što ću ja da se rodim. Ja sam saznala šta se dešavalo tih dana tek mislim da je bio januar ili februar ove godine. Znate ono kad se sastane rodbina pa pričaju o tako nekim stvarima. Recimo, ja sam znala da je stric izbegao iz Hrvatske, on je živeo kod nas prve moje 2-3 godine života. Kada sam išla u Hrvatsku po dokumentat, pa smo otišli kod tetke u Glinu, ona se vratila tamo. Valjda tako kad se sastanu, uvek nekako mora da se dotakne i ta tema, nemam pojma. Naravno, došlo je do priče o Oluji, došlo je do priče o tome kako su došli svi kod nas. Ja sam to saznala, ljudi, ove godine, posle 30 godina. Jeziva je jedna priča, ali jako bitna priča, da je ja sa svojih 30 godina ne znam, je prosto neverovatno, ali jednostavno to su stvari o kojima se ne priča. Osim tako kad se sretne porodica, samo što je tu u dve različite države,
a retko smo se sretali, bar da sam ja bila prisutna. Ova knjiga mi onako pruža malo uvid u to što se dešavalo pre mog rođenja, da se podsjetimo, ali i u same vojne logore i kako je to izgledalo i za sad ovih 124 strane ova knjiga odiše jednom zbunjenošću ljudi koji ne znaju gde će biti ne sutra, nego za 5 minuta, koji su stalno u nekoj neizvesnosti. Tako da, iako ovde nije opisano još ništa specijalno, nema nikakvih sad grafičkih scena, taj osjećaj, ta tenzija se onako solidno prenosi na mene. Verovatno sad je lakše zato što nisam spavala i kad ne spavam lako se unervozim. Tako da. Idem da čitam dalje. Inače sam zadala sebi da svaku knjigu pročitam za 2 dana, što znači da treba da čitam 100 strana dnevno, nekad i malo više. I odabrala sam koje će biti druge 2 od svih onih koje sam vam pokazala. Tako da o tome ćemo posle. Sad se vraćam na čitanje ove knjige. Mislim da sam, tamo mi je sveska sad, mislim da sam sebi odredila da danas čitam do 207. strane, onda sutra odatle do kraja. Oblivion. Sedim s kapuljačom na glavi jer mi duva za vrat, a mrzim me da se pomerim odavde, a moram da izluftiram stan, nego prvo držim knjigu na opačke. Dakle, kreću ka Karlovcu, zaista sada kreću u rat i prolaze kroz spaljena sela. I razgovor u kamionu dok putuju teče ovako. Sad ima gomila spaljenih kuća, do subote je u njima neko normalno živeo srećno sa svojom porodicom, pomislih. Gde li su nestali ti ljudi? Selo je bilo potpuno mrtvo. Tek ponegde videla se neoštećena kuća, ali nigde ni jednog čoveka. One u koje su bili sigurni nisu dirali, poštedili su im domove, vidite? Slušali smo s druge strane Vrankovića. Strašno, ovi se nisu šalili, sve su pobili, jedio se Radojko. Ma jok bre, proterali su ih, tvrdio je Vranković, vidiš da nisu ni sve kuće srušili. Vidim 2 od 100, to im je slučajno promaklo. Ne verujem, pravili su neku selekciju. Kurac moj selekciju, promrmlja Radojko. A gde su ti što su pošteđeni? Otišli su za ostalima. Pa eto ti. Čoveče, ovo ti je osveta. Nad kim? Kako su mogli znati da su svi u selu ustaše? Nema tu vremena za preispitivanje. Ko koga preduhitri? Ako je bilo nekoliko ustaša, zašto su ih ostali krili, a? Čiste jednostavno celo selo. Šalju ih preko Kupe, a kuće im pale da nemaju gde da se vrate. Hoće da raskrste za sva vremena i kvit. Ljuti more ovi banici. Šta uradiše? Pa i ovi ljudi su bili banici. Svi su se oni međusobno poznavali ko što mi znamo ljude iz susednog sela. Ne možemo mi to da razumemo. Ovako spaljenih ima i srpskih sela. Uostalom, ustaše su opet prve počele, pa evo im sad. Odzvanjao je jetki glas Vrankovića. Nek idu sad Tuđmanu da se žale kad ih je navratio na zlo. Dopunjavao je Rajević, druga s kojim je gledao kroz isti prozor. Ono što meni odzvanja u glavi posle čitanja ovoga je, moj prst, svi su Banijci. Srbi iz Banije, ali i Hrvati koji su živeli na Baniji. Su isto Banijci. To su komšije, to su ljudi koji su do juče najnormalnije živeli zajedno. Teško je čitati ovo. Teško je pogotovo što ja nisam tih shvatanja. Ja među prijateljima imam i katolike i muslimane. I odavde, i iz Bosne, i iz Hrvatske. I zato mi ovo tako teško pada. 7 sati već je trebalo da budem na polju, ali ja sam ustala u 5:20, prespavala sam dan. Danas je okupljanje na Vidikovcu koje uključuje razne neke aktivnosti, među kojima je i razmena knjiga. Ja imam problem što sam sve knjige koje sam htjela da uložim u neku razmenu donirala Filološkom fakultetu kad su imali bazar.
Tako da, sada brzinski gledam da li postoje na mojoj polici neke knjige koje sam pročitala i ne želim da zadržim ili neke knjige koje definitivno nikad neću pročitati. Pakujemo to, idem da se istuširam i idemo napolje. Scratching with blood on the hands. Brzinski samo, knjige koje sam odlučila ponesem na razmjenu su Šaptač i Vladari senke Donata Karizija, pročitane. Karizija sam svakako planirala kad pročitam sve da prosledim dalje, ali ne znam što bih čekala. Pročitala sam i 3., 4., ne mogu se i 4., ali ih nisam nabavljala, čitala sam online. Onda Momo Kapor, Beleške jedne Ane, meni je Kapor izuzetno simpatičan, ali ne vidim da ću da skupljam njegove knjige, tako da može da ide dalje. Da, lako ću, imam dostupno, čitam na više strane ako budem htjela. Nick Hornby, Dug put do dna. Uzela sam da čitam High Fidelity, nije mi ležao uopšte, ne želim da čitam Hornbya više. 8 planina, Paolo Konjeti, pa ne vidim da ću da je čitam u neko skorije vreme, kao ostavila sam jer zvuči cool, ali nije bila moj izbor, nisam je ja kupila, to hoću kažem, tako da bolje da čita neko kome se zaista čita. Veliki Gatsby, jer kad ću ja u životu pročitam Velikog Gatsbya? Bukvalno me ne interesuje i ne znam zašto imam. I za kraj, ovo je George Orwell, Životinjska farma zajedno. Životinjsku farmu imam posebno, George Orwell i Životinjska farma zajedno. Bravo Jelena. 1984. Životinjska farma zajedno. Svakako sam htjela posebno da kupim 1984. jer Životinjsku farmu imam. I nervira me ovaj prelom. I to je razlog zašto prosleđujem ovu knjigu. Također želim da ljudi čitaju ove 2 knjige. To je to. Idem da se spremam, idemo napolje. A cross with no name is to fall. Burning the faceless thoughts. I'm alive, a cry from the silence. Light, light, eyes are longing for i velika svetska izložba, poznatija kao Expo. Na njoj su tokom decenija izlaganja predstavljena vrhunska dostignuća čovečanstva, od Eiffelovog tornja, preko telefona do WC šolje. Između 2 svetske izložbe dešava se i takozvana specijalizovana izložba. Ona je manja i u svemu, iskreno govoreći, bednija verzija svetske izložbe. Nakon dolaska sa Rakovačkog letnjeg festivala ili kako god da su ga nazvali, nisam ni snimala više, nisam ni čitala vala, čitala sam, u stvari nisam čitala uopšte. Uglavnom, odnela sam one knjige koje sam rekla da sam odnela i odlučila sam da se ne menjam, već sam dala knjige kao donaciju, upoznala sam se tamo s jednom finom devojkom koja mi se prethodno javila na Instagramu i pričale smo, mogla bi da sklonim svoj mail odavde, i pričale smo o svačemu, a ona je deo zbora. I nisam snimala tamo onoliko koliko sam htjela, zašto sam na kraju išla sama. I onda mi je bilo šta da snimam, 4 štanda i neću nepoznate ljude da snimam. Tako da sam odgledala dokumentarac o Expu koji vam ostavljam u opisu, mada je to sad već bilo pre mesec dana, ali nema veze. Bitno je da vam ostavim. U stvari film FDU-a. I također je pušten filmić zbora Ivanjica, koji nisam odgledala jer sam pričala s tom devojkom, ali mislim da se zove Stvoren si za Ćaćiland ili tako nešto. Nešto za si za Ćaćiland. Ostavit ću i to link ispod. To moram da sednem da odgledam kako treba. To će navodno da ide u više epizoda. Također, ja sam htjela 3 knjige da stavim u ovaj video, ali ja montiram ovo. I do ovog momenta imam 36 minuta montiranog materijala.
Tako da ukoliko u ovaj video ubacim još 2 knjige, to će stvarno biti previše, tako da će ovaj video da ide iz delova ili će biti bit će kao mini serijal, ili će svaka knjiga biti jedan video, ili ako ostale ne budem komentarisala ovako temeljno kao ovu, onda će one biti zajedno u videu, tako da to je to. Mogla bih da čitam, to bi baš bilo lepo. Ja ne znam ni gde sam stavila knjigu. Htjela sam da vam kažem na kojoj sam strani, ali ja ne znam ni gde sam stavila knjigu, tako da idem sad da je pronađem. I mogla bih malo da čitam. Inače, na Dupej bih progovorila, a ne smem. Ove godine, naročito poslednjih nekoliko meseci, mi se dešavaju onako lepe stvari na poslovnom i hobi planu. Pre svega, čitala sam jednu knjigu koja još nije izašla i koja mi se jako dopada i bukvalno non stop pratim da li sam dobila mail od izdavačke kuće da je knjiga odštampana, jer mislim da je nešto u junu otišlo u štampu. To je prva stvar i tu će biti nešto lepo. Druga stvar, dobila sam jedan intervju s jednim bendom s kojim sam jako želela da radim intervju i to su oni pozvali nas, a ne mi njih. Dobila sam da čujem nešto specijalno što drugi još mesecima neće čuti i više o tome ću vam reći u oktobru. Tako da, dešavaju se i neke lepe stvari. Pa zdravo drugari, dobrodošli u sobu u kojoj bukvalno nikad ne snimam i bilo bi mi pametnije da sam namestila tamo setup i da su mi knjige u pozadini, inače vi trenutno stojite na polici i meni ring light sije samo u jednu stranu lica, ali zanemarit ćemo sve to. Nadam se da je zvuk ok, jer snimam novi mikrofon koji je sa temu i kao nije loš, ali nije ni fantastična. I htjela sam sad ovako da isprobam i da snimam jedan segment. Prvo zakačala sam ovako nisko, zato što kad zakačem više imam i onaj neki metalni zvuk koji probija. Drugo, zakačala sam ovog ovanca za čupavca ovog za vetar, zato što on malo uništava taj metalni zvuk. Uglavnom, došla sam kratko da se javim. Bila sam za vikend kući i išli smo u Mitrovicu na Art Front festival gde smo slušali Kekine i Gobline. I Dore i ja ove godine se viđamo više nego ikad. I to zahvaljujući protestima i koncertima. Tako da se nadam da i kad svo ovo ludilo prođe da ćemo i dalje se viđamo tako često, pošto smo se previđale tipa jednom godišnje, možda 2 put. Uglavnom, otišla sam na Art Front i tamo sam našla Izgubljene misli Branka Golubovića, koje sam ja pročitala tipa 2017. 18. godine ili 18. 19. Kad je izašla ova knjiga. 18. Dobro se sećam. Ali nikad nisam kupila, kao kupiću i nisam. I ona se rasprodala i nađem je na koncertu za 2000, a mislim da je bila skuplja. Ali nisam gledala u onom mraku, ima malo oštećenja, ali dobro. Nije smak sveta, radujem se da čitam ponovo u nekom momentu. Koliko se sećam, ovo je bila priča o goblinima od nastanka do Golubovog odlaska u inostranstvo. A tema ovog videa, idemo na Zagreb. Inače pričam tiho zato što je kasno, ali i da vidim kako će mikrofon da uhvati zvuk. Na 234. strani sam, ništa novo nemam da kažem u odnosu na ono do sada, osim toga da sad oni su krenuli na Karlovac, pa bi trebalo poslije da idu skroz do predgrađa Zagreba i još nisu ušli u tu neku borbu, ali je primetan, zaista primetan strah koji preovladava među njima. I čak postoji jedan moment u kom su oni bili stacionirani u jednom selu i pomerili su se da budu stacionirani u kući nekog meštanina
u drugom selu ili otprilike na susednom brdu, ta neka priča. Hrvati su gađali to selo u kom su oni bili i izginulo je više ljudi. Oni su shvatili da su te bombe bile namenjene njima i da su neki nedužni ljudi izginuli zato što su zapravo oni, vojnici Jugoslovenske narodne armije, bili meta. Vidjet ćemo dalje kako se to odražava na njihovu psihu, naročito. Do kraja imam još manje od 100 strana, dakle ja sam na 234. a knjiga ima 327 strana. Tako da ja sam došla ranije iz Rume danas zato što od sutra, to jest već od danas pošto je prošla ponoć, se vraćam da radim i trebalo je da se uputim u vesti i sve ostalo. Međutim, ništa od toga ja nisam uradila, pritom je i voz kasnio, pa sam krenula u 5 umjesto 4:15, nešto malo posle 5. Ja sam mislila da ću ne samo ovu knjigu, već i druge dve knjige koje sam htjela pročitam prvo za ovaj video, a potom ipak za drugi, pa ću to da pročitam pre kraja odmora, ali to se nije desilo. I također kupila sam, nije mi sad tu u dnevnoj sobi, kupila sam knjigu Bani i za nju znam da je u nekom od ovih Gudrica izazova, ali ne znam u kom i nadam se da nije u nekom za koji već imam knjigu. Eto to, idem da čitam pred spavanje i da spavam. Moram da priznam, sad sam preslušala video i moram da priznam da s obzirom na to koliko tiho pričam, zvuk nije tako loš, iako smatram da nije najčistiji. Sad sam zakačala bubicu ovde gore, bukvalno samo da čujem da li je čistiji i da li je bolji. I nervira me što hvata moje šuškanje, ali to će da hvata svaki mikrofon. Dobar ili loš. Mislim, za mikrofon ste moje fantastično, ali se nadam da će mikrofon koji sam naručila biti bolji, zato što nije u nekom visokom cenovnom rangu, tako da se nadam da neće biti krš. Ako bude, to znači da mora se uloži u skuplje i to je to. 21. avgust, sredina leta. Ja sam bolesna. Bolesna kao da je sredina zime, prehlađena, kijam, kašljem, nije bi dobro. Nos mi je zapušen. Što se tiče čitanja, nisam mnogo napredovala. Čitala sam malo sinoć i sad par strana, na 273. strani sam. Uopšte ne izgledam normalno. Mislim, ajde što sam se preznala danas 16 puta pa mi je kosa užas. Neka muzika se čuje napolju kao da neki koncert. Nego što sam namestila ovo svetlo da mi malo ne reče duva, sija samo s jedne strane i to se izgleda jezivo, ali šta da vam radim. I ne znam što mi ormar nije zatvoren. Što god. Pa, kako bih rekla, junaci ove priče nisu se pomerili iz mrtve tačke, osim što sve više i više i više shvataju kako ovaj rad baš i nema smisla. Ali taj njihov bataljon, ili kako god se naziva ta jedinica, nije mnogo mrdnuo i nije ušao u borbu. Ne znam ni kako će ovo da se završi, imam još 50 strana, ali već mi je malo dosta, ne zato što je knjiga loša, nego zato što sam je mnogo razvukla. Tako da vidjet ćemo kako prelepo izgledam, Bože dragi. Vidjet ćemo, idem da nastavim da čitam i da duvam nos, jer mi nije dobro. Inače moram da podsjetim kako sam optimistično, kada sam počela s ovim, rekla da kad pročitam prve 3 knjige iz ovog izazova, vidjet ću šta ću da radim sa drugi 3. Kad pročitam. Pre će biti ako pročitam 21. avgust je, a ovaj izazov traje do 14. septembra. Ne znam ja kad ja mislim da pročitam 6 knjiga. Inače, izašao je poslednji challenge koji je da se pročita knjige, da se pročitaju različitih dužina za manje od mjesec dana. Znači ima se do 14. septembra i jedina knjiga sa te liste koju ja imam je Piranesi, Suzane Clark, ako se ne varam. Tako da vidjet ćemo. I hvala ovom mikrofonu što postoji trenutno, iako ću da ga zamenim za bolji. Jer vi niste svesni koliko ja tiho pričam trenutno. Meni nije dobro. Ali ajde da probamo da završimo večeras, idemo na Zagreb i samim tim ovaj video i da uđemo u sljedeći. Na primjer, idem samo da proverim, kupila sam Bunnies, idem da proverim da li mi Bunnies spada u neki challenge. Upravo sam proverila, Bunny mi je na istoj listi kao Before the Coffee Get Cold. Tako da vidjet ću ko ću da čitam u te dve. Eto, to je to za sad i ako ispunim 3 knjige s ovog challenge-a, zadovoljna sam.
Hello, osuđeni smo na sobu. Da li ovo može se smanji malo? Imamo duhove. Ok, snimam drugim telefonom trenutno zato što mi je prazna baterija. Završila sam, idemo na Zagreb i osuđeni smo na sobu zato što mi ovdje ring light i mrzim ja ga pomerim, ali ovdje nešto gubi kontakt pa trepće. Ja ne znam kako bih vam prikazala ovu knjigu, tako da mislim da je najbolje da vam pročitam, to sam baš razmišljala, da vam pročitam određene delove iz pogovora koje je pisao dr. Kosta Nikolić. Završila sam ovu knjigu juče u kafiću, na kafi sama sa sobom. I evo šta dr. Nikolić ima da kaže, a ja ne bih rekla pametnije od toga, a saglasna sam sa njegovim rečima. Stara je istina da svaki rat, makoliko bolno i tragično iskustvo ostavlja o svojim savremenicima, traži pisca koji će ispričati sve njegove priče. Ako su te priče rastile iz pera ljudi koji su ih lično doživjeli, onda one imaju snagu verodostojnog svedočanstva i čine dragocenu ostavštinu za neka buduća pokolenja. Kad nam jednu takvu priču ispriča istoričar, kao što je to slučaj sa našim autorom, koji po prirodi svog znanja živi sa prošlošću i kroz nju prepoznaje sadašnjost, onda ta priča ima dublji smisao. Osnovna karakteristika ovog romana, koji nije samo običan dnevnički zapis, već vredna književna historiografska proza, roman u pravom smislu reči, jesu emocije koje se nižu onako kako nadiru iz aktera ovog dela. U centru pažnje su obični ljudi, do jučerašnji mirni građani provincijske varoši na granici dva sveta, koji odjednom treba da se suoče sa ratnim strahotama kojima do juče nisu ni razmišljali. Mali čovek odjednom treba da postane ratnik i heroj, spasilac nacije i branilac patriotizma. On misli, i to provejava od početka do kraja knjige, da o tome ne može da odlučuje niko mimo njega i bez njegove volje. On otadžbinu meri granicom sopstvene kuće. I sad on tu kaže da roman nije opterećen istorijom, da je ona samo svojevrstan vodič i pokazatelj da se ništa ne događa sasvim slučajno i posebno ne bez direktne i indirektne veze sa prošlošću. E sad, ono što je bitno. Najveća snaga ove knjige leži u njenoj autentičnosti. Pisac nastoji da događaje predstavi onakvim kakvi su zaista bili i ponekad prelazi u hiperrealizam. Pred čitaocem se nalaze ispisani redovi svojevrsne crnohumorne tragedije. Iako ponekad pojedinačni događaji izgledaju naivno i bezazleno, uz upotrebu uravnotežene duhovitosti začas se humor pretvara u tragediju, vraćajući nas u crnu realnost. Što je apsolutno tačno, naročito pred kraj ovog romana. Mnogo je autentičnih životnih priča ispričao naš pisac, upoznaje nas sa nizom svakodnevnih sudbina koje se nekom neuhvatljivom logikom istorijske neumitosti poigravaju sa ljudima. Ovo jeste i moj najupečatljiviji utisak. Najupečatljiviji utisak kojim nas Jovanović prosto zapljuskuje jeste onaj o vojsci koja luta bez cilja i plana, bez jasne vizije i volje, kao bezoblična masa koja ima samo jednu misao, da se što pre vrati kući. Sebičnost i kukavičluk su glavne njene odlike, a nacionalna ideja je nešto što gotovo i ne postoji. Pisac nam neumoljivo saopštava mnoge primere koji odudaraju od stereotipne slike o čojstvu i junaštvu ili o srpskoj hrabrosti. Da li je u pitanju samo običan nedostatak hrabrosti ili nešto mnogo kompleksnije? Čini nam se da delimo piščevo mišljenje ako se opredelimo za ovo drugo. Vojska koja je bez ikakve prethodne pripreme otrgnuta od svog kućnog praga i koji nisu objašnjeni ratni ciljevi nije ni mogla da se ponaša drugačije. Stihija koja prati lozničke rezerviste samo je logična posledica anarhije i stihije u državi koja u ostalom nije ni učestvovala u ratu. Poseban nivo priče posvećen je odnosu onih koji ostaju daleko od fronta i žive u nestvarnim iluzijama, nezainteresovani su za sve ono što se ne tiče nekog njihovog ličnog interesa, to je ono što smo pričali, izložbe i sve ostalo. Jovanović je ispričao tužnu priču o ljudima izgubljenim između sopstvenih zabluda i autarhične siledžijske države koja najsvetije nacionalne ideale koristi za golo održavanje vlasti. Ukoliko je pometenost među narodom veća, utoliko je ona zadovoljnija i sigurna u sebe. Uz takvu vlast, pazite sad ovo može se primeniti danas, uz takvu vlast idu i oni koji je podržavaju zaradi jeftinog patriotizma, lične promocije i bogaćenja na patnjama drugih. O svim ovim pojavama naš pripovedač piše uverljivo i pre svega iskreno, što njegovom romanu daje moć istinite fantazije. Ko zna, možda ćemo se svi mi jednog dana zapitati da li nam se zaista događalo ovo što nam se čini da nam se sada događa. Ako budemo posumnjali, imat ćemo ispred sebe Jovanovićev roman da nas podsjeti na to od čega želimo da pobegnemo. Odličan jedan antiratni roman koji prenosi duh rata
iako ovi likovi ovde ni u jednom momentu u direktnom ratu nisu u smislu u nekoj direktnoj borbi, bar mi to ne vidimo. U mnogo slučajeva u ovoj knjizi vidi se da je ovo bukvalno građanski rat, vidi se da su to sve isti ljudi. Ima jedna scena u kojoj, pošto više puta spominje on kako imamo vojsku JNA, imamo teritorijalce, znači Srbe iz Hrvatske, teritorijalna odbrana i vrlo često teritorijalci uzimaju, kako on kaže, ustaške, to jest uzimaju hrvatske uniforme zato što su bolje. I do čega onda dolazimo? Onda dolazimo do toga da kad vidite nekog u toj uniformi, vi ne znate da li je, uslovno rečeno, vaš ili njihov. Zato što prvo, hrvatska strana i srpski teritorijalci pričaju isto. Srbi iz Hrvatske pričaju onako kako Hrvati tamo pričaju. Obučeni su kao oni i bilo je mnogo slučajeva u kojima su oni zamalo napali svoje ljude zbog uniforme, jer kada su promenili uniformu više nije bilo jedne jedine stvari koja je mogla iz daleka ili iz bliza da ih razlikuje, da čini da se oni razlikuju. Tako da mislim da ova knjiga prikazuje sav besmisao rata u Jugoslaviji, a razmisliti o tome da se ona bavi samo jednim delom rata 1991. Da je taj rat u Hrvatskoj trajao 4 godine, da ne spominjemo rat u Sloveniji i rat u Bosni koji je eskalirao, sve to na isti kalup i mi treba dobro ovo da zapamtimo i dobro da zapamtimo kako su se ponašali takođe ratni profiteri i ko su bili ratni profiteri i da ne dozvolimo da nam se ovako nešto, ljudi urlaju napolju, da ne dozvolimo da nam se ovako nešto ikada više ponovi. To bi bilo to za ovaj video, mi se vidimo u narednom koji će biti nastavak ovog ispunjenog Goodreads izazova. Za kraj, evo ovdje jedan screenshot da sam ispunila onaj izazov da pročitam 5 knjiga tokom trajanja izazova. Ovo je bila ta 5. Ostale sam čitala u Radinom Ridatonu i taj link ću vam ostaviti ili gore u kartici ili sad kad se završi video ćete imati na kraju ekrana. I to je to, vidimo se u narednom videu koji ću ja vrlo brzo početi da snimam, samo da vidim koju ću temu narednu da odaberem. Ili će to biti, ako bude jedna knjiga u videu, ako odužim, kao u ovom, ili će to biti Prorokova pesma za jednu temu, ili će to biti izbor između Bunny i Before the Coffee Gets Cold za drugu knjigu. Imamo knjigu za još jedan izazov koji je poslednji izašao, to je da se za manje od mesec dana pročita knjiga, tu ulazi Piranezi. I mislim da će to biti to, da ja ne mogu da ispunim 9 izazova, ali ako nekim čudom za 2 nedelje ja pročitam još 3 knjige, vidjet ću da nekako online nabavim još neku koju nemam na policama, koja spada u neki od ostalih izazova. To je to od mene za ovaj video. To je Vasja da vas pozdravi. Kaži nešto. Kaži nešto. Malo pre si se derao. Si prdno. Si prdno. Završit ćemo ovaj video. Hvala što ste gledali. Nadam se da vam se video dopao. I mi se vidimo u narednom, nadam se sledeće nedelje. A do tada, doviđenja.